faster than a 5-0. Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make 'em swerve. Bang into the curb. Word, we absurd. I da ste ljudi, ja sam Crazy Gaming, danas se nalazimo na Hypixel, igrat ćemo Building Battle, tako je, dobri stari Building Battle. Evo ga. Nadam se ćemo graditi nešto dobro, bilo bi lepo. Da, ništa. Staću od Liberty. Znate što mi ovako, šta se ovo dešava, što mi ovako... Oh my god. Ne razumem nekad ovaj kompjuter. Ja sad napravimo Stat of Liberty. Sad to ono New Era, da, jeste. Sad ja kako je to da napravim. Idem samo da napravim da izgleda lepo. Tačnije da se potvrdim da izgleda lepo. Sad ovdje stavim ovako to. Tako. Sad, ona je plave boje, ali glupa ako budem pravio dijamanat, nekako će izgledati previše retardirano. Možda kad bi ovako, kako ide haljeno, ovako. Sad je dobro. U stvari može od ovog bloka, šta vam fali? Sad, u jednoj ruci drži baklju, a u drugoj ruci drži knjigu, to je drži ono tablo ovaj, da. Sad ćemo to nešto ovako napravimo. Pa smo napravimo da ne budu oko tanke ruke, da ne izgleda kao da je anoreksično. Čekaj, možemo napravimo torč, možemo ovako. Bam. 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 Emoji. Tako nešto. A u drugoj ruci bi ovo čudo trebalo drži knjigu. Ne vidi mene knjigu opet, bre. Sad drži ono. Pa dobro izgleda. Ovo izgleda odlično. Ne znam zašto, ali ovo mi se baš sviđa. Joj, ne, ovo izgleda retardirano. Ajde. O, kao je dobro. Wow. A ne. A samo bi volio kad je moje mogla da pobedi. Ljudi zasad. Evo ga moj. Molim vas sad, ne, super pup. 8, super pup. Baš su neki. A fora je tome što... Okej. Fora je tome kod tih svih igrača, što evo na primjer ovaj, ko. Ovaj je napravio svoj, sad je meni dao super pup, misleći kao, opa, zašto sam ja dao super pup? Misleći kao, ja ću mu dati super pup i moj će mu vidjeti. Evo, na primjer, ja sam super pup. Dobro, pa svi daju, pošto obično tako, kad uđemo u neki lobby, neko napravi, na primjer, stavi konja. I, na primjer, trebamo napravimo... Ovo, stani, nisam ni vidio, ne znam... To nema veze s vezom. Šta je ovo? Treba napraviti sad i toranj, on samo uzme i stavi konja. Stavi konje, to je sve. Nemo mislim svi. Glupo je što koriste vunu svi, nije mi jasno. I on tako stavi konja i on pobedi. Sa najviše poena. Jeste. Da, vaši. Za sada moj izgleda najbolje. Ne vidim se pa... tako mi treba. GG. Mislim, tako mi treba kad govorim kao moje najbolje. I by the way imam ovaj 3D, to je 3 pixel, ja to retardiram mnogo, ali nije bitno. What? Ali jedno je stvarno bilo lepo se napravimo ono, ali eto, oni su votovali da ima ono bolje. Vjerovatno jer je bilo smešnije to zato. Put trebamo sagadimo, okej. Ćemo napraviti ovako, dobro.
Sad ovdje nađemo centar. Sad krenemo isto to ovako ovdje. Pa. Tako. Opet sam stavio ovaj. Ajde, stavi se. Jedan. Stavim tu jedan. Tako. Bam. Sad nećemo staviti ništa. Sad ćemo ovdje stavimo. Kako se stavi to, sad ćemo stavimo ovdje. Sada ovdje ćemo dodati kao semafore. Što mogu, možda ovako nešto. Sad uzmem glave. Colors, idemo red, yellow i green. Tako. Bam. Crveno, žuto, zeleno. To ćemo isto da radimo sa ove strane, za ove automobile ovdje. Crveno, žuto, zeleno. Sad ćemo samo dodamo još automobila neke. Evo na primjer, ovaj plavi automobil, pa ovaj automobil i crveni automobil. Imaće zamagljeno staklo. Tako što se može. A ne može tako. Moram da stavim ovdje, fuck. Bam. Evo ga. Pa kao sam dobro napravio, samo znam da nisam dobro napravio. Ja sam se navikao tako svima da dajem super pump, ne znam zašto. Verovatno oni silne gluposti koje vidim. Ono, jednom samo kliknem jedan. Evo i ovo. Šalim se. I kako je bug nešto kada ako pomeram, ne znam zašto. Ok, nećemo se o tome. Ali ovo je so easy, ne znam kako... Ovo je svako mogao da napravi ovako. Ovo je neko mogao napraviti za 2 minuta i onda da bleje. Ne, žao mi je, moram da dam po penisu, ovo ne sviđa, stvarno. What? Fuck. Is this shit? Ovo nije bio tema. Evo ga moje. Ono, ako ćemo realno i moje prosto. To što vidim dosta super pupova, ali da. Epic je rekao Epic. I ovo je samo napravio to. Aplauz za tebe. Kao što rekao, svako je mogao da napravio, sam čak ja mogao da napravim isto. Ono, za 10 sekundi, onako. Like a boss. Ovo je neki... Ovo nije dovršio. Daćemo pupa, ide. Rekao sam sebi svačiji rad, ali kako neko nije mogao završi ovo? Ako ćemo realno, zebra ne treba stoji ovako, kako je stoji, nego treba da stoji kad ide kao van. Wow. To je ako to uopšte treba predstavljati zebru, ne znam. Ovo mi se sviđalo biti kako neka ovca, ako ćemo realno ako neka ovca je bila. Plava ovca. Sheep. Napisao sam sheep, bravo za mene. Wow. Ne sviđa mi se ova kombinacija kako je dodao glave. Opa. A što je ljudi kao prelaz ulicu, da? Može ovo je kao ok, ide. I... Opa, ima još. A glupo je samo što mogu da ugasimo sve, pa ne mogu. Što mi je ovako sve ovo crno, od kad drvo raste na ovom crnom, nije mi jasno. Pobjeda! Yes! I društvo, to je bilo...
to je bilo to što se... To je to kad ne pravim normalno komentar. I to je bilo to što se tiče ove epizode Building Battle-a, znači... Ono, sve je bilo, ono... Dobro, baš si, da, baš... I da, to je to, vidimo se u sljedećeg klipu. Ćao!